Ja sam u Mlekari 81. 82. još kad je počela montaža nove Mlekare i rekonstrukcija postojeće. 81. godine i radio sam 3 godine na montaži mlekarske opreme u Mlekari. Vi ste po struci? Ja sam iz mlekarske struke, mlekarski radnik, sa iskustvom od 40 i više godina. Da. Od 81. druge, to je vreme kada je mlekara radila. Da, mlekara je radila sa 50% kapaciteta, ali imala je veliki asortiman svih roba, od kiselom, od sireva, kačkavalja i svih mlečno-kiselih proizvoda koji su tada, to su jogurt, pastir, mleko, kiselo mleko i drugi proizvodi, maslac i tako dalje. Menjali su se direktori, vi ste bili tu? Da, bio sam, u Mlekari sam došao iz Zaječarske Mlekare Impa Zaječar, 78. godine i ovde sam ostao do 88. godine kada je Mlekara prestala da radi. Da radi? Da radi. Koje ste direktore sve promenili, da tako kažem? Jel se sećate? Došao Mlekar bio Nikola Stefanović, znači direktor Mlekare, posle njega su dolazili neki drugi i Mlekara je samo tonula posle toga, posle Nikole Mlekara je samo išla dole i dole, do njenog zatvaranja 88. godine. 88. godine je Mlekara zatvorena? Da, prestala sa radom. I prestala da radi do kada? Prestala do 2010. Znači 2010. kada je prodata Mlekara. Tu. Ne, samo malo, možda vi to ne znate. Da. 2002. kad je stigla demokratija. Da. Miro Mladenović je postavljen... Da. Za VD direktora. Da, 2002. treće umesto Nikola. Da, da. I tad je, prema njegovim rečima, dug bio nekih 15 miliona. Ne znam, znači... Vi to ne znate? To ne znam, dugovanja Mlekare ne znam, nisam pratio, više mi interesuje proizvodnja. Sad, posle Mileta, znate te prodaje, to se... Znate sigurno? Da, prodaje ne znam, znam samo kada je Obradović kupio, to je čovjek iz Srbije, tu koji živi u Nemačkoj i on kada je kupio 2008. 2009. godine. To, taj period znam. I kad sam bio pozvat od vlasnika da opet dođem u Mlekari ovde. A do tad sam radio privatno. I vi ste došli? 2008. 2009. I tad je ovde bio gospodin Obradović? Gospodin Obradović je bio. Šta je tad bilo s Mlekarom? Mlekar je bila tad u izvanrednom stanju, znači oprema je bila sve, sa sitnim popravkama se to krenulo, osim... Samo malo, kad je Obradović došao, Mlekara nije radila. Mlekara nije radila. Nije radila. Mlekaru je pokrenuo... Obradović. Da li je ulagao nešto? On je ulagao, oprema je bila sve u redu, samo ovaj... Postojeća oprema. Da, postojeća je bila izvanredna, ali je krov sređivan i fasada u Mlekari. Krov i tako dalje. Dobro, da. To je kozmetika. Kozmetika bila. Da. Baš tako. Dobro, i onda Obradović kad je krenuo, jeste proizvodili? Jesmo 2 meseca, ali su se tu odmah pojavio problem finansiranja Mlekara. Počele su odmah dugovanja. Što se ti radne snage, nisu se isplaćivale plate, nisu penzijama, to je čak šta mi više i ostale su potraživanje prema svim radnicima koji su to vreme dati. I onda je Obradović postavio za VD Gorana Popović. Goran Popović je došao odmah u startu. Kad je došao Obradović? Da. Dobro. Odmah u startu je postavljen kao direktor. I Goran Popović je... Vodio posao. Vodio je Goran Popović i posle to Mlekara nije imala sredstva da može... U vreme njegovo, da li se proizvodio kačkavalj Goranovo ili... Nije. Ali je Mlekara došla u fazi stvarno, ono, baš kako treba, znači. Mlekara je sređena za... Kad je Goran bio? Da. Ali ste padali u dubioze što se dugova tiče? Nije se to... Goran je Mlekaru doveo u izvanrednom stanju i Mlekara je bila sređena za startu, za puštanje u rad. Dobro.
Ali se tu posle ispostavio vlasnik nije imao sredstva da finansira dalje. Znači nije imao da finansira i odmah je otpustio, bilo je negde oko 20-ak ljudi, svi su otišli svojim kućama. A zašto je on kupio mlekaru, hipotetičko pitanje, a nije imao para? Ne bi znao. Ne znam šta je očekivao. On je imao para u startu. Prilikom kupovine mlekara, on je kupio mlekaru normalno. Sećate za koliko? Ne bi znao tačno da vam kažem iznos mlekara koji je bio. Pominje se 600.000. Pominje se nešto, ali nemam pominje nešto planično da bi mogo da to posvjedočim. Da. Juče sam preključio vaši ljudi i rekli da je Goran Popović svoj novac dao da bi nekim radnicima isplatio platu. To se pričalo, znači, ali ja imam informacije da je Goran čak šta više da bi premostio jedan period, dao svoj novac da. za doprinos, da bi radnici mogli da prime platu. Da. I vi ste tad bili sa Goranom? Da. Dalje? Posle toga, znači... Jesu radnici otišli svi? Svi su otišli radnici. Ostali su samo nekoliko portira i tako. Otišao i Goran u to vreme. Otišao i Goran? Da. A sve je bio uzrok financijski uzrok.